Rezerve negativnih krvnih grupa i nulte pozitivne i negativne u Institutu za transfuziju krvi Srbije su minimalne. U Nišu su rezerve krvi stabilne. Zavod za transfuziju krvi Niš prošle godine prikupio 48.000 jedinica krvi, što je rekord od osnivanja zavoda. Izveštava Jelena Marinović. Najveće zasluge za stabilne rezerve krvi u Niškom zavodu za transfuziju krvi pripadaju naravno dobrovoljnim davaocima. Radoje Jevtić iz Niša 143 puta je dao krv. Šta vas motiviše? Dobar dan, pre svega, pa nema nekih posebnih motiva. Ja mislim jedno normalno vaspitanje i samo želja da se pomogne nekom drugom, ništa drugo. A kako vam je ušlo u rutinu da vi dajete 3 ili 4 puta godišnje krv? Pa ja sam sportista i verovatno ta neka disciplina. U početku je to nekako krenulo, ajde, možda malo bili popularno se da, posle sam, tada nisam imao neki, da kažem, nivo humane svesti šta to znači. Posle malo kada sam odrastao, kad sam shvatio šta to znači, onda sam jednostavno zacrtao sebi da to tako treba i veoma sam srećan što znam da mogu da pomognem nekom. Kako u porodici gledaju na to? Uvek maksimalna podrška. Imao sam tu sreću, imao sam divne roditelje, oni su mi prva podrška. Moj sin će nastaviti isto, skoro je dao i on prvi put, čim je punio 18 godina. Tako. Hvala. Naravno, dobar deo zasluga za uvek pune frižidere pripada i zaposlenima u Zavodu za transfuziju krvi. Direktor, dr. Zoran Stanojković je sa nama. Kažite, kako vi postižete uvek pune frižidere? Pa jednim sistemskim planskim aktivnostima tokom cele godine zajedno sa Crvenim krstom planiramo akcije na godišnjem nivou, obaveštavamo davaoce gde su i kada su akcije naše sugrađane, oni se odazivaju, šaljemo im posebne poruke starnim davaocima tako da oni dolaze i tokom godine nemamo problema, nismo imali ni prošle godine. Prošle godine je postignuta, da kažem, bila je rekordna, prikupljeno je najviše jedinice krvi od osnivanja zavoda, 48.000. Kako ste to postigli? Pa izuzetnom angažovanjem naših zapošljenih. Znači, taj broj zapošljenih je isti koji je bio kada je bilo mnogo manje davaoca, oko 25.000, ali našim angažovanjem mladih ljudi, iskustvom starijih kolega smo uspeli da prikupimo, testiramo, obradimo i izdamo sve te jedinice krvi. Vi jedinicama krvi snabdevate zdravstvene centre u 9 okruga. Koliko je to bolnica? To je 16 opštih bolnica, najveći univerzitetski klinički centar Niš, a kad imamo viškove, šaljamo i za druge centre u drugim delovima Srbije. Hvala. Kaže se da jedna jedinica krvi spasava 3 života, jer osim krvlju, Zavod za transfuziju snabdeva zdravstvene centre i trombocitima i krvnom plazmom.